Upalim radio da čujem gde su drugovi cenjeni, koji su bednici, na kojoj sednici večera smenjeni. Ugasim radio, prelistam novine, da vidim šta se od jutros obećava. Članovi, klanovi, Gebelsi, Ždanovi, magla i mećava. O Bože, ti valjda znaš šta radiš, ti imaš bolji pregled, majstore, ali iz našeg tupog ugla izgleda gusto. O Bože, nije da kukam da nas vadiš, al zapelo je negde, treba nam tip sa iskustvom. Postoje opravdane sumnje da sam pravi genije, samo što više nemam pojma šta bih s tim. O, zakaj nisam vanzemaljac iz Slovenije, lepo mi dođe da se odcepim. TV dnevniku istočni Nemci ruše zid, lebati, ne minirati, već razmontirati, nama će trebati. Sve ću rasprodati, jedino neću gramofon. Ostali s Bogom, znam, mogu mediji biti bedni, ali ne mnogo. O Bože, ti valjda znaš šta radiš, ti imaš bolji pregled, legendo, ali iz našeg tupog ugla izgleda gusto. O Bože, nije da kukam da nas vadiš, zapelo je negde, treba nam tip sa iskustvom. Na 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 na. Gde ste? Na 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 na. Na na.